sakrijem ja da vidim samo. Ja sam joj rekao da uđe unutra, sad ne znam da li je stigla da ih uđe. Ako ih nema, da malo. Vidimo, ne vidimo, ja ne vidim nikog. Ja ne mogu da uđe. Napred sam tamo će. Samo ti gore sedi tamo. Tu stane. Razumem. Kad ti imaš haljinu. Alo! Put, ja ću mi se prebrati. Alo! A posti! Alo! Sam te rekao, kad ti imaš haljinu i jebalo te grožđe. Zašto ću mršu ću pali? Čutim. Mama, ti si znala sve ovo! Jebi ga! Još ona mi je rekao, nećemo, ajde sad kao sedimo ja, kao mene boli ruka. Boto! Juko, ko mi rišeš? Ja smrdim, mama. Zna. Živote moj! Plak, pita je malo pre nju, plako sam, mnogo sam plako. Ja nam je grem, ja ovako ima gino, ti se... Isto ko ti kaže! Sve će biti okej, sve će biti okej. A ovako me zagrila, dužava. A ja sam ovako rrrr, počela da ne plaće. Gdje će plaćeš? Nijećem bajku! Ja vičem, jebala te nije da imat ćeš haljinu, jebali te nok, imat ćeš kofta. Ćao! Ovo je moj, ne koliko smo sad pričali, ljubavi! Ne mogu da je smiri, tener voda nokti, tener voda aljena, tener voda... Jesi normalan, jer da mi ovo radiš, mi ćeo me uvišno stresi, jer sam ću kuću dobio, uče da bebe! Anti sunce, kako si le! Aj, daj, ne možete tu kapi! Joj, naš ti, pip. Se, tako, ne. Radi. Pa jesu, Davi, me boli te hubu, baš. Šta je? Dođi, vidiš kuću! Čekaj, bih tu skuću. Čekaj. Pa mama moj. Ubiću. Jebi ga, ne mogu da smirim te ovo, stvarno, te nemam dosta. Jesi realan, da si došao. Mama me naljutila, jesi realan? Jesi realan, pogledam frizu. Pusti da to.